Javnost u Srbiji sve češće uznemiravaju vesti o napadima pasa. I juče ujutru na Vidikovcu pas je izujedao ženu koja je zbog zadobijenih povreda morala da bude prevezena u urgentni centar. Pre mesec dana napali su i 11-godišnjaka u dvorištu jedne beogradske škole. Samo u prošloj godini prijavljeno je više od 800 ujeda pasa poznatih vlasnika, od toga petina je u Beogradu. Psi koji slobodno lutaju po periferiji Beograda napadaju i stoku. Pre manje od nedelju dana poklali su i stado ovaca i jaganjaca samo 15 km od centra grada. Iako smo skloni da ih nazovemo lutalicama, podaci govore da je reč najčešće o vlasničkim psima. I ko je odgovoran za sve veći broj pasa na ulicama? Kako da rešimo taj problem? I treba li menjati zakon ili je on dobar, ali se ne primenjuje u meri u kojoj to mi očekujemo? E, danas ćemo pokušati da odgovorimo na sva ova pitanja sa mojim gostima. Oni su veterinar Vladimir Terzin, Aleksandar Gavrić iz Animal Rescue Srbija i Branko Marić, predsednik asocijacije nemačkih ovčara. Oni su moji gosti u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. A na videovezi je Milica Ranković, predsednica udruženja Feniks. Dobro jutro, želim i vama. Da li me čujete? Dobro jutro. I evo, ja sam rekao, to uglavnom kažemo, skloni smo da nazovemo da su to psi lutalice, ali u dobrim delom to su psi koji su napušteni. Dakle, nisu lutalice. Oni su imali nekog vlasnika i taj vlasnik ih je napustio. I postoji li uopšte podatak koliko imamo tih pasa na ulicama, koliko je od tih nesavesnih vlasnika završilo na ulicama, njihovih pasa, ne mislim vlasnika, koliko je završilo? A, naravno. Mada bi možda bolje bilo da se oni završili. Podaci su sledeći. Sve analize iz Evrope, a i ovde kod nas o kojima smo imali prilike da radimo i o kojima smo pričali, govore o tome da je preko 90% pasa koji se nađu na ulici nekada bilo vlasničko. Tako da je tu problem i identifikacija problema prilično jasna. Neki broj, neki podaci koje sam ja ranije imao govorili su o tome da se na ulicama nalazi između 7,5 i 8 hiljada napuštenih životinja. Taj broj se menja, fluktuira. Ne znam sad trenutno neke poslednje podatke od recimo poslednjih, na primjer, godinu, dve ili tri. Imali smo taj jedan talas napuštenih životinja kad je krenula korona, pošto nisu mogli da izlaze i da se šetaju i tako dalje, onda se to opet nekako, da kažem, smirilo, ali uglavnom broj napuštenih životinja se verovatno kreće tu negde između 7 i 7,5 hiljada na ulicama grada. Beograd. Samo za Beograd. Samo za Beograd pričamo, da. Dobro. Milice, šta kažete vi? Ko je najkrivlji za ovakvu situaciju? Naravno da su vlasnici najkrivlji, zato što neodgovornost dovodi do ovog problema. Ključ rešenja problema napuštenih životinja je odgovorno vlasništvo. Ako sami građani ne mogu da se nauče da budu odgovorni, treba država u tome da im pomogu. A kako možemo? Država treba da uvede mere stimulacije odgovornog vlasništva i destimulacije neodgovornog vlasništva. Znači, na primer, besplatne sterilizacije ili donirane delimično bile bi dobar podstrek da se sterilišu vlasnički psi, što je rađeno nekada u Beogradu, doktor Terzin se seća toga. Trajalo je par godina, bilo je vrlo uspešno, ali je prestalo da se radi. To bi bila dobra mera da se ljudi stimulišu da sterilišu svoje životinje. Jedna dobra mera je takođe kažnjavanje napuštanja, što se ne radi. Tako da i to je isto vrlo bitno. Znači, to nemamo u zakonu. Zakon to ne poznaje, jel? Imamo u zakonu. Zakon je odličan, u njemu sve imamo, samo se ne primenjuje. E, dobro, šta nam je toliko teže? Mi stalno, ne samo po ovom problemu, nego i mnoge druge stvari kad se dese, mi kažemo da, imamo mi fantastične zakone, to je sve kod nas uređeno, ali što je problem da se pridržavamo zakona? Ili još gore, ako se ne pridržavamo, gde je taj neko ko treba da nas sankcioniše? Pa prvo bih hteo da se zahvalim na vašem interesovanju za ovu temu, jer ovo je goruće pitanje postalo u društvu. Zakon o dobrobiti životinja
je vrlo jasno napisan kao i svi pravilnici. Problem nadležnih državnih organa je nepoštovanje postojećeg zakona. Dakle, mi se zalažemo za striktnu primjenu zakona. Da bi pričali o izmenima i dopunama zakona koji verovatno ima neke manjkavosti, mi možemo tek nakon primjene tog zakona. Znači, zakon o dobrobiti životinja postoji više od 13 godina. Dobro. Ja imam ispred sebe jedan stručni rad koji je izašao, radili su ga ljudi sa pravnog fakulteta i koji govori o 10 godina zakona dobrobiti životinja Republike Srbije. To mogu da vam ostavim pa da pročitate. Dobro. Znači, vraćamo... A šta ću saznati iz njega? Saznaćete sve. Znači, to nije radio... Nisu radile udruženja, ja ili gospoda sagovornici, nego su radili školovani ljudi, pravnici, pa se pozivaju na broj prekršaja, prekršajnih prijava, kako se primenjuje, zašto se ne primenjuje i tako dalje. Ali dobro, ali to kad kažete, meni sve to jasno. I zakon postoji 13 godina. Jesmo li uvideli za tih 13 godina šta su manjkavosti? Jesmo, uvideli smo. Osnovna, šta čekamo? Osnovna manjkavost je, mi imamo udruženja koje zbrinjavaju napuštene pse sa ulice, ali imamo Kinološki savez Srbije koji je isto tako udruženje građana i ne znamo ko je predsednik, nego dolaze raznorazni predstavnici i predlažu neki novi porez na pse i namet. To isto udruženje po zakonu Republike Srbije nema, ne poseduje potrebno rešenje da bi se bavilo time čime se bavi... Kinološki savez. Kinološki savez. A koliko oni dugo postoje? Oni dugo postoje, navodno, od 1925. Pa kako im neko dozvoljava 100 godina da postoje na osnovu čega? Ali, kada je došlo do odcepljenja Srbije i Crne Gore i kada se formirala Republika Srbija, jasno je propisano zakonom o stočarstvu. Znači, lepo piše da glavna odgajivačka organizacija mora da ima rešenje Ministarstva poljoprivrede. Oni to rešenje nemaju. Čekajte, pored samo to... da bi vas razumeo. Da. Znači, glavna odgajivačka, je li to Kinološki savez? Trebalo bi da bude. Dobro. Trebalo znači, zovimo ga Kinološki savez, ne uvodite mi novi termin i onako jeste, me već zbunje. Kinološki savez. Dobro. Znači, oni, ok, kad je došlo do prestanka zajednice Srbije i Crne Gore, oni se na pravni način nisu formirali kako treba, to ćete mi kažem. Tako, i oni su registrovani u APR-u, dostavit ću vam i registraciju iz APR-a, oni su registrovani u APR-u i isključivo se bave razvoj i unapređenje rada kinoloških društava u Srbiji i nonses zaštita životinja. Da bi vam objasnio da ti isti koji se bave time i predlažu neke nove namete i poreze, donosam vam javni cenovnik, pa hoću da kažem javno, da su psi u Srbiji, rasni psi, pričamo o rasnim psima, odavno oporezovani. Tako da jedno društvo plaća 10.000 rodovnik, 2,5 duplikat rodovnika, 2,5 rodovnik, 700 dinara, ostale namete da vam ne čitam. Dokaz svega toga je 3,5 miliona eura koje je Kinološki savez deponovao na jednom računu, društvo koje treba da se bavi po statutu razvojem. Te pare je trebao da uloži u razvoj kinologije i dobrobit životinja. A plaća li Kinološki savez neke poreze? Plaća porez na šarene papire. Znači, pozivam nadležne državne organe da provere da li ima rešenje za rad i da kako i na osnovu čega oni znaju koliko je. Podatak koji mogu vama da dam je da je za 2021. godinu Kinološki savez prijavio 62.000 štenadi novorođenih, a za 2022. 48.000 štenadi bez ikakve prethodne i naknadne kontrole nadležnog državnog organa. Znači... A ko treba da ih kontroliše? Treba da ih kontroliše Uprava za veterinu. Međutim, pošto smo mi podneli krivičnu prijavu za organizovani kriminal, mi ovdje imamo i dokaz da je načelnica Uprave za veterinu, umjesto da napiše rešenje kao državni organ i istog momenta zatvori Kinološki savez, ona na njega apeluje.
pišem mu apel da on ne bi smeo da izdaje pedigre i registruje odgajivačnice ako one nisu registrovane po važećem zakonu i dok se ne donese određena potvrda da su štenci koji su novorođeni po zakonu vakcinisani i čipovani. Dakle, procedura u kinološkom zakonu je da vi dođete sa dva papira. Ovo vam je pedigre, a ovo vam je potvrda o parenju. I vi dođete i kažete, meni treba pedigre rasnih pasa za 15 štenadi. Oni kažu, kako da ne, 2.500 dinara i izdaju vam 15 pedigreja. Tek tako. Tek tako da niko ne prekrije. Pošto kilo pedigreja, 2.500 dinara i tako se da. Apsolutno. A druga stvar imamo, znači, ovo je cenovnik koji je javno objavljen, pa onda imamo drugi cenovnik, zahtev za Gran Šampiona, uplata 7.000, zahtev za Šampiona 7.000. Čekajte, pa vi meni treba dođete sami samo u jednu emisiju, nisam znao da ćete doneti sve to. Pa ne, donosam da ukažem. Ne, ne, ja, veoma dobro. Donosam da ukažem da mi tražimo striktnu primjenu zakona, ko je nadležan. Postoji jedan vakum. Čekajte, vi sad ste meni izneli niz novina. Znači, nama kad kažete Kinološki savez, mi očekujemo da od njih sve kreće nabolje, da odatle ide dobro. Ne, oni su obično udruženje građana. Oni nemaju monopol nad kinologijom. Oni su predstavnici među nama. Samo da vam objasnim. Nema monopol, niko ni na čim nema monopol po Evropskoj konvenciji. Znači, oni su predstavnici međunarodne kinološke organizacije u Srbiji. Da bi radili u Srbiji, oni moraju da donesu pravilnik odgoja međunarodne FCI organizacije, taj pravilnik odgoja da predaju Ministarstvu poljoprivrede na usvajanje, koji jasno kaže da bi predstavnik međunarodne organizacije delovao na teritoriji zemlje u kojoj članica postoji, mora da uskladi pravila odgoja sa zakonom zemlje u kojoj postoji. On to nikada nije uradio. Tako da mi imamo sudije. Pa evo, 17 godina je od prestanka Državne zajednice Srbije i Crne Gore. Kako je moguće da im niko 17 godina nije ništa rekao? To je pitanje. Doneću vam ja iz 2020. godine, 2020. da nije bio registrovan. I doneću vam dokaz što vi pitate sad šta je problem. Ujedaju i napušteni psi, ali ujedaju i rasni psi. Znači, po kinološkom pravilu, svaki pas koji živi u suživotu sa čovekom u urbanoj sredini, obavezan je da ima ispit socijalizacije. To u kinološkom pravilu lepo piše. Uprava za veterinu je dala nadležnost Kinološkom savezu, a sad Kinološki savez izađe na TV i kaže pa to treba da radi komunalna policija, milicija, verovatno treba da ih opteretimo da kupe, on neka čuva 3,5 miliona na računu, a mi ćemo da kupimo od naših para iz budžeta, odvojit ćemo komunalnoj policiji čitače čipova i poslaćemo i na kurs da oni razlikuju šta je opasan pas, koje rase, koji ima 55 cm i koji ne. Šta vi kažete? Pa ovo sad što ste čuli samo, to je jedan od vrhova jednog od ledenih bregova. Znači, jednostavno, vi kažete, sad se čudite nekim stvarima, a verujte mi, toliko toga znamo, a bukvalno se ne procesuira. Evo samo ovo što ste čuli od gospodina sad, što je javno izrečeno, dovoljno je da tužilaštvo pokrene postupak i da ispita neke stvari, ali kažem, mnoge stvari se ne... Kinološki savez. Ne samo za Kinološki savez, nego za mnogi... Ali da krene odatak. Ja bih da vas oprostim, samo oprostite, molim. Samo da mi smo podneli krivičnu prijavu višem javnom tužilaštvu za organizovani kriminal, mito i korupciju. Oprostite, molim. Ali kažem, vi ste podneli, ali ja vam kažem sad, evo ovako, da je po zakonu, znači neko ko bi sad čuo ovo javno izrečeno, na kraju krajeva pokrenuo bi postupak da ispita da vidi o čemu se radi. Pozvao bi vas na razgovor, na saslušanje i tako dalje, pa vi to da iznesete nadležnim organima i sve ostalo. Međutim, naše iskustvo je da se mnoge stvari ne procesuiraju. Jednostavno, mi imamo mnoge prijave građana da se jednostavno vrši i nasilje nad životinjama. Mi sad pričamo o napadu životinja na ljude. Da, ali pričamo o napadu životinja na čoveka. A retko kad pričamo o napadu ljudi na životinje. Znači, jednostavno, i tu treba budemo pošteni da kažemo da u svemu tome, znači, i da li je napad čoveka na životinje, i da li je napad životinja na čoveka, osnovni uzrok svega toga smo mi ljudi. Jer mi smo ti koji smo stvorili te napuštene životinje na ulici. Nisu one lutalice zato što žele da lutaju, nego zato što smo ih mi napustili. Znači, opet treba se vratiti korenima, a to je da vidimo gde smo to mi pogrešili, koji to, znači, državni organ je pogrešio, to je koji državni organ ne radi svoj posao, ko od nas je zatajio u sistemu, jer evo da pogledamo prvo od nas, od udruženja koje se bave životinjama, i među nama ima žitelji kukolja.
Isto tako. Verujte mi, ima među nama ljudi koji se bave... Dobro, kao i svuda, nije sam to. Jeste, i koji se bave švercom životinja i koji se bave nedozvoljenim radnjama, znači pas se opet ne procesuira. Imamo slučajeve da je formirana eto i radna grupa u Ministarstvu poljoprivrede da se reše neki problemi. U toj radnoj grupi sede ljudi koji... Znači, su dokazani jednostavno da švercuju životinje, znači, postoje procesi, protiv njih se vode. Znači, oni protiv kojih je to namenjeno da se bore, oni sede u radnoj grupi. Nemaju formu da sede to. Zato vam kažem, postoje razne stvari koje su potpuno naopake. Mi o tome pričamo već dugo vremena, znači, jednostavno pričamo u medijima i vam mnogo hvala što dajete priliku da se o tome priča. Ali, kažem, nismo mi ti koji treba da se bavimo istragama i procesiranjima. Pa nismo, ali trebate da se čujete. Zna se koju državi to radi, znači zna se da to kreće policija i tužila što to rade, ali zašto sad to stoji, to opet vama, medijima, da pitate njih. I da pitate, na primjer, Kinološki savez, evo vidite, sad ste dobili razne informacije u vezi Kinološkog saveza, pozovite predstavnike Kinološkog saveza, neka dođu ovde, neka daju informaciju, znači da li je ovo tačno što gospodin kaže, i ne samo njih, pozovite sve redom, znači jednostavno. Mnogo toga treba da se priča, ovo što vi kažete, treba vam jedna emisija samo za gospodina. Ne da vam treba jedna emisija, treba vam 10 emisija za sve nas, mislim, jednostavno. Da, jasno, ali stvarno ove podatke, to zaista nismo očekivali danas da ćemo čuti, ali... Jeste, da vam dokažem, ekipa novinara je pokrenula inicijativu izmene tog zakona da se zove Vladanov zakon. To što oni traže, znači to apsolutno od reči do reči postoji. Sve, apsolutno. Gostovao sam u jednoj emisiji i izneo sam sve to što je njihova želja i što oni predlažu, to apsolutno postoji i zna se ko je nadležan, evo ko je izdao tu pravno informacioni sistem, Uprava za veterinu, pravilnik o držanju opasnih pasa. Zašto se ne sprovodi? Uprava za veterinu je dužna preko svojih veterinarskih inspektora da to sprovodi. Zašto ga ne sprovodi? Zašto se taj zakon? To je pitanje. Znači, novinari treba da se bave striktnom primjenom zakona, a mi i udruženja. Evo i mi sad pričamo o toj primjeni zakona. Mi udruženja da vam dostavimo informacije. I razloga zašto se ne poštuju. Zašto se ne poštuju? Zakon je odličan, da krenemo od samoga zakona, to je u redu. Neke izmene bi trebalo da pretrpi, to je sigurno. Ali od koga sad treba da dođe ta inicijativa za te izmene? Pa znate šta, može da dođe od udruženja, može da dođe od običajih pojedinaca. Sa terena, kad počne da se primenjuje. To nije ništa nešto sporno, razumete. Dok sam imao prilike da učestvujem u tome, i pošto sam jedan od tvoraca zakona o dobrobiti životinja, bio sam član radne grupe, ja sam i tada predlagao da nijedan rodovnik ne sme da se izda dok pas nije čipovan. Znači, neko mora da kontroliše leglo. I ovo što je rekao gospodin, vi odete tamo sa papirima i kažete imate, mislim, 15 štenaca, oni vam izdaju 15 rodovnika, tih 15 štenaca niko vidu, ne znaju ni da li ih ima, ni da li ih nema, ni da li postoje. Šta, onako blanko date na slepo? Blanko date na slepo i doviđenja. Znači, to su sve stvari koje bi trebalo, da kažem, koje bi trebalo učestalije i više, znači, kontrolisati. Druga stvar je... Ja sam to stalno spominjao i stalno pričam i pravim nekako upoređenje, ne znam da li je ono pravo ili nije, kao sa registracijom automobila. Znači, vi kad registrujete auto, vi ste svesni da će u sljedećih godinu dana da vas neki policajac kontroliše negde da li je taj auto registrovan. E ovako, kada registrujete psa, neko mora da kontroliše šta se sa tim psom dešava. Jednostavno mora da kontroliše. I ako se taj pas nađe na ulici, ako se taj pas nađe kao napušten... Ili ako ne daj Bože napadne nekoga... Vaša prva obaveza, ili ako napadne nekoga, naravno, vaša prva obaveza je da tom čoveku naplatite po zakonu, znači kazno to u zakonu postoji, ako napusti psa je 75.000 dinara. Molim vas lepo, izvolite, platite 75.000 dinara, platite saniranje tog psa u nekom prihvatilištu, i platite sve troškove njegove do reudomljavanja. I onda će ljudi da nauče, razumete? Jednostavno, nisu Nemci fini zato što su fini, nego zato što su kazne visoke i naplative. Prema tome, nema nikoga kome to treba da bude oprošteno. I to je ono što mora da se uradi hitno. Jasno. Milice, ali da li pored ovih kazni za koje složit ćemo se, ako su već propisane, trebaju da budu i sprovođene,
Da li se ipak pre toga treba pokušati uraditi nešto da se podigne svest po pitanju ovog problema? To nije teško podići svest kroz edukaciju, kroz emisije kao, na primjer, što je ovaj vaš prilog ili razne druge emisije koje mogu da se naprave na tu temu. Mogu da se građani prvo opominju, što se nekoliko puta do sada i radilo od strane komunalne milicije, da se prvo opominju, da poštuju pravila, odredbe propisa, pa da se onda počne sa kažnjavanjem. Znači, to opominjanje smo radili nekoliko puta od kad je zakon donet od 2009. ali nikad se to dalje nije nastavilo da se počne sa kažnjavanjem ili sa proverom tog ispita ko ima položen taj ispit socijalizacije, koji takođe piše tamo u pravilniku da treba da ga ima svaki pas iznad 55 cm. Znači, ništa se nije osim eto, tih par pokušaja radilo. Sve može, samo ako se hoće. Da, ali izgleda da volje iz nekog razloga nema, ali sad ovo što ste vi rekli, pa što bi imalo kad nekome daje... Nema volje zato što je to stvar, u stvari, političke volje. Da li hoćete nešto da sprovodite ili ne. U upravi za veterinu kažu da nemaju dovoljno inspektora. Ja verujem da nemaju. Ali ako su već izašli na teren, onda mogu da urade detaljnije nego što rade. A ako nisu izašli na teren, znači nemaju dovoljno ljudi, pa mogu da traže da ih dobiju. Pa onda da vidimo. Da li će onaj ko to odobrava odlučiti da im odobri više inspektora, da se najzad počne da radi na rešavanju problema ili neće? Pa onda, ako se piše o napadima pasa, da znamo zašto je to tako. Da, dobro, hvala vam, Milice. Ali, prosto je sad malo, ja sam siguran i gledaocima kad gledaju, kad sad pričamo o psima, o problemu pasa lutalica, o azilima za životinje, sad da kažemo da se uplela tu politika i u tu sferu. Odmahuju te glavom kao potvrdno ili kao odrično? Kao negativno. Ne bih se složio i ne bih dozvolio, pošto živim u ovoj zemlji i nemam drugu zemlju, da je ovo političko pitanje. Ne možemo za sve stvari, za nerad čoveka i odgovornih ljudi, čije imena znamo, da osuđujemo celu politiku. Ne slažem se s tim da verovatno treba predsednik Vučić da kontroliše Kinološki savez ili da treba premijerka vlade da kontroliše Upravu za veterinu. Dakle, jasno napisano zakon za ministre. Ne moramo ići tako visoko do njih. Imate te lokalne instance. Ministar poljoprivrede je zadužen za rad Uprave za veterinu. Za rad udruženja građana zadužen je ministar za državnu lokalnu samoupravu. Znači, oni su ti, ne možemo, to su znači dva čoveka. Ako ona ne sprovedu i ne ukaže ovoj državi gde je problem, a imaju metodologiju, pošto mogu da uključe i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo financija, oni trebaju da rešavaju problem. Pitanje je zašto neka gospođa koja sedi u upravi za veterinu za dobrobit životinja, zašto ona ne gostuje i ne priča o problemu i važećem zakonu, nego svaki put kad gostuje ona priča nešto što nema apsolutno nikako uporište u zakonu. Zašto svi izbjegavaju da kažu gde je izvor tište nade? Nije se ovaj pas koji je rasan pojavio sam od sebe, njega je neko napustio. Zašto ne kaže, danas imate izjavu Kinološkog saveza kako treba da se naplati porez psima, što se apsolutno ne slažem, pogotovo za napuštene pse. Za napuštene pse, ljudi koji usvajaju napuštene pse iz azila, treba na neki način da budu stimulisani, jer oni pomažu državi. A za ove rasne pse, znači koji se napuštaju, zašto se ne postavi pitanje nadzora i kontrole i sprovođenja zakona? Lokalna samouprava finansira azile. Ne finansiraju se azili tako što ćete da uvedete porez na pse pa da dajete pare lokalnoj samoupravi. Znači, i postoje udruženja građana, evo jedno kao primer, građani udruženje Aranđelovčana i Aranđelovčanki koje su sa svojom lokalnom samoupravom
to pokazali kako treba da funkcioniše na terenu. Ja sam bio s njim. Znači ima primjera kako može se funkcionisati. Ako ima, onda ga samo treba preslikati. Tako, treba ga preslikati. Dobro, ja zaista bih voleo da sledeće nedelje dođete da pričamo na ovaj problem, ali sa ovog aspekta koji ste sad rekli, jer mi smo ovde, povod je bio još jedan slučaj u nizu i da pričamo o tome ko je kriv što ima sve više pasa lutalica, ali vi ste meni sad otkrili jednu, ja ću sebi dati za pravo da kažem, jednu novu sferu koja je prilično kriminalizowana. Apsolutno kriminalizowana. E, pričat ćemo. Da vam pošaljemo mnogo takvih slučaja, ima raznih drugih stvari. Pa vidite, ovo je samo jedna od stvari, da vam kažem nešto. Ako ste zainteresovani, stvarno napravite emisije. Naravno da jesmo, mi smo zainteresovani za sve teme. Ako ste zainteresovani kao televizija da napravite jednu ozbiljnu diskusiju o svemu tome, znači da napravite jednu ozbiljnu emisiju, odvojite bar sat vremena, pozovite ljude koji su, da kažem, iz određenih struka, kao što ovde ste pozvali, znači više ljudi koji se bave životinjama s različitog aspekta, da vam iznesemo razne slučajeve i razne stvari koje se dešavaju, znači jednostavno ima tu dosta da se kopa. Pogotovo za istraživačko novinarstvo imaćete dosta posla. Dobro. Nije, ne bežimo mi od posla. Kopat ćemo mi sve gde treba. Hoću sad samo da se vratim na ove azile. Da se finansiraju od lokalne samouprave na ne ovaj način, kako smo sad čuli. A je li mi očekujemo puno od tih azila? Je li mi očekujemo da će sad sa brojem tih azila sve biti rešeno, ako ništa drugo pre toga ne pospremimo? Znate šta je prvo? Azili su napravljeni zbog toga da se zbrinu napuštene životinje. To je prva stvar. U zakonu stoji da svaka lokalna samouprava treba da ima svoj azil. Međutim, verujte mi da od kada je zakon donese, znači jednostavno mnoge lokalne samouprave, to je većina, nije ni uradila ništa po tom pitanju. Sredstva se dobijaju iz budžeta za takve stvari. Znači jednostavno gde one završavaju, to opet treba neko drugi da ispita. To ne treba time mi da se bavimo. Završavaju u privatnoj firmi MB Avenija koja ubija pse. Dobro, sad kažem, možemo da prijenemo, i to je jedan od problema takođe, evo kažem, možemo da navedemo hiljade takvih problema, ima gomila problema, znači gde možemo konkretno da upiramo prstom na određene i ljude i organizacije i tako dalje. Ali kažem, postoje razni problemi, znači koji nisu u korenu rešeni. Da ne pričamo o edukaciji, da ne pričamo o toj obuci, znači ljudi koji hoće da uzmu pse, da znaju prvo da shvate jednostavno šta je to uzeti psa, šta je to uzeti mačku, šta je to uzeti bilo koju drugu životinju. Ne pričamo samo o, pošto mi bavimo svim životinjama, ne možemo samo kažemo pričamo o psima. Mi smo ljudi opet uzrok svega toga. Znači svuda, kad god se okrenemo, znači gde god krenemo, kopamo, mi dođemo do ljudi. Ljude treba neko da procesuira. Znači, treba da se nađe direktno lična odgovornost za svakog čoveka koji je zadužen od ministarstava. Ali lakše je ovde nekako uvek i za kolektivne odgovornosti. Svi se krijemo i za neke kolektivne odgovornosti. Svi govorimo treba nešto da se uradi. Ali se zna, po zakonu se zna ko šta treba da radi. Znači, jednostavno kažem, ako mi treba da prozivamo redom, bukvalno dolazimo na televiziju i da prozivamo redom ljude po imenu i prezimenu, onda vidite dok smo došli. Ali koliko je ovo što recite? Ne, ali nema, što se tiče, ja izvinjam se što sam vas prekinuo. Nema problema. Što se tiče nečega, sad kažemo azil, da li je azil rešenje? Ne, azil nije rešenje. Odmah da se razumemo. Sad ću vam pitao što treba sve pre toga da se uradi, azil je kao kraj? Ne, azil je među, znači, korak u rešavanju napuštenih životinja. I to je nešto, razumete, gde vi sada i u tom, znači, trenutku privremeno sklonite neke životinje koje su napuštene. Ali šta onda nakon toga trebate da uradite? Trebate da vidite odakle su te životinje stigle, kako su napuštene, ko ih je i na koji način, razumete, ostavio negde napolju. Znači, morate jednostavno da uđete u trag. Ovo što je rekla gospođa Milica Ranković je prilično tačno. Istina je da veterinarskih inspektora ima malo. Ali mi smo predlagali da se svi veterinari sa licencom proglase za veterinarske inspektore i da rade bar na tome što se tiče dobrobiti životinja. Ne moraju da rade na ispravnosti hrane i na kontroli mlekara, znači mesara, prometa, uvoza, izvoza hrane itd. Jer sve to spada pod nadležnosti veterinarskih inspektora i stvarno imaju jako mnogo obaveza. Ali da se jedan broj veterinara koji želi, koji hoće i koji može da se prijavi za ovlašćene inspektore, razumete, i da onda krene da se na terenu radi sa time i upravo iste oblasti. Jer to je recimo jedan od načina kako ćete vi dobiti više veterinarskih inspektora i to je jedan od ovih načina kako ćete lakše i kako ćete bolje da kontrolišete ovo što imate. Jer jednostavno ovo što imate, ja sad, meni je na neki način žao da to ovaj kažem, ali ja o tome pričam od 2007. znači godine. Pričam 15 godina o tome. I za tih, znači, 15 godina se upravo u tome svemu otprilike ništa nije ni promenilo.
to se znači dešava i sad imamo incidente, neko je nekoga ujeo i sad ćemo o tome malo da pričamo. I upravo ovo o čemu smo pričali, o čemu sada gospoda pričaju, znači o tome treba pričati svaki dan na svim medijima i svugde gde može da se o tome priča, ali ne samo pričati, nego i primenjivati zakon i rešavati probleme koji su pred nama. I dobro, ajde samo da završimo oko ovih azila. Da li će ovaj azil koji bi trebalo bude izgrađen u šumi Lisović za 4000, je li tako, 4000 pasa, u kojoj će to meri rešiti problem? No, to je nonsens. To je nonsens. Mislim, razumete, vi ćete staviti 4000 pasa na jedno mesto. Znači, kad imate azil, vi morate da pse stavite po oblicima i po načinima ponašanja i da ih na taj način spajate. Zamislite sad 4000 pasa, neki su agresivni, neki su predobri, neki su ovi, neki su oni. Pa to će samo da bude međusobno klanje. Ništa neće, ništa i ni na koji način neće to, mislim, doprinijeti rešavanju napuštenih života. Dobro, onda što, je li neko rekao tim ljudima da to nije rešenje i da ne treba na tri način? Ne, ali samo da vam objasnim. Znači, vi ćete da sklonite 4000 ili 5000 pasa sa ovoj ulici. Iza, znači, godinu dana ćete imati opet 5000 pasa na ulici. Znači, naš je problem o tome, izvinite. Da, kad bude novi, gde ćemo njih? Da, pa šta ćemo se, hoćemo opet da napravimo, mislim, Lisović. Pa još jedan, pa osmi Lisović. Ništa to neće da rešava. Znači, to ne može da reši nikakav problem i to problem neće da reši. Nama, mi moramo da rešimo problem od kada. Znači, u članu zakona 56, dobrobiti o životinjama, lepo i eksplicitno piše da je vlasnik dužan da spreči neželjeno uparivanje svog psa. Znači, mi na tome treba da radimo. Znači, to je ključ gde mi treba da odigramo našu ulogu i da sprečimo neželjena uparivanja. To je ono što treba da radimo. A ne da pravimo još azila i prihvatilišta i ovoga i onoga koji ničemu i ništa neće reći. Ali zakon je dobro napisan i rekli smo na početku, ne samo u vašoj oblasti, nego u mnogim, pa se ni u mnogim ne primenjuje. Mi ćemo da uložimo pare u azil, ali mi nemamo državne institucije, to je strukovna lica koja će da se bave problemom. Ili gospodin je malo pre emisije rekao da je bio u poseti Londonu i da je u Londonu zaposleno 500 ljudi, a da ima 600 volontera. Ja odgovorno tvrdim kada bi neko pokazao volju i želju, minimum želje i volje, s obzirom da prima platu od ove države, da bi i u Srbiji bilo dosta volontera koji bi prošli obuku ili neki vid kontrole i javili se da pomognu tim azilima. Kroz te azile može da se vrši i obuka novih vlasnika da dođu, da se upoznaju sa narav, da upoznaju narav psa, karakter psa, da dođu sa roditeljima, da budu posetioci, da provedu jedan vikend, da vide da pas nije igračka i po zakonu je jasno propisano i to slabo iznosu emisijama. Maloletno lice ne može da bude vlasnik psa. Punoletno lice može bude vlasnik psa. Pa da, ali znate koliko se pasa završi u nečim domovima samo zato što je dete htelo da... Upravo se o tome radi. To su neodgovorni roditelji. Treba pričamo o tome. Potpuno pogrešno. Onda moramo pričamo o tome. Ali da bi roditelj... Znači imate kategoriju... Znači stvari menjaju koren ovdje da se menjaju. Pošto je gospodin pomenuo saobraćaj. Vi imate ISP pa možete voziti motocikl do ne znam koliko kubika. Pa imate A kategoriju, možete voziti automobil. Pa imate B kategoriju, možete voziti... Šta bi ovdje bilo? Koju rasu, ko može da usvoji? Naravno, i to je... Apsolutno. Ali zato treba da postoje institucije. Da ako neko izrazi da ima želju, da nema rasne diskriminacije, opasan pas. Svi psi su potencijalna opasnost, tako se sa njima ne radi. Svi psi imaju zube. Znači, kad date specijalcu griskalicu, on može svašta s griskalicom da napravi. Tako i onaj mali pas sa malim zubima, svašta može da napravi. Ostavite mi nešto za sledeću nedelju. Šta ćete pričati sledeću nedelju kad dođete? Hvala vam. Opet vidite, edukacija je osnovi svega. Mi imamo jedan program koji se zove Mjavao ekspert, gde radimo po školama. Edukacija i podizanje svesti. Radimo sa decom, upravo o tome se i radi. Znači, da stvorimo bolje ljude, da ljudi shvate šta treba i kako treba se ponašaju prema životinjama.
I upravo to jeste osnova svega. Znači, mi samo lečimo posledice sada. A u suštini treba da bukvalno rešavamo uzroke. A uzroci smo mi, kažem opet, ljudi gde kreće to iz kuće, gde se nosi iz kuće, pa onda dalje da pričamo o edukaciji i dalje. Znači, prvo vaspitanje kućno, pa onda obrazovanje. Znači, tu mi moramo se pozabaviti. To nam nekako poslednjih 30 godina najviše fali. Zato, kažem, vaša uloga je veoma bitna. I vas medija, i nas organizacija, i institucija, i građana na kraju krajeva, svi zajedno veterinarici, takođe su veoma bitni. Što je rekao kolega, znači, kaže, jednostavno, veterinari mogu da reše mnoge probleme, ali da ne grešimo dušu, i neki veterinari su takođe uzroci problema, takođe. Pa i učestvuju u ovome što je veterinari su deo krivične prijave za organizovani kriminal i oni su deo sistema. Ne mogu veterinari da kupiraju uši i repove kad je zabrana. Kad je zabrana 20 godina da se to radi. Pazite, zabranjeno je 20 godina. Ali mimo toga radi. I vi dalje, razumete, dobijate dobermane, dobijate i tako dalje sa, recimo, kupiranim ušima. Znači, neko nesavesno koristi anestetike koji su droga. Gde to nabavlja? Kako to nabavlja? Odakle ti lekovi? Pa isti, znači, to sve kriminal od početka. To je sve kriminal. Jeste kriminal, vi imate 4 ili 5 organizacije koje su uvoznički... Ostavite mi onaj papir, treba mi za sledeću emisiju. Sve ću vam doneti, nije problem. Pa ne, dajte nam sad da se pripremimo, pa da znamo čemu da pričam. Sad ste me zatekli ovde jutro sa ovim izbombardova s ovim kriminalnim podacima. Ne, daću vam sve zakonske odredbe, nadležnosti, prinadležnosti, ko je zašto odgovor na pismo. Daću vam kompletnu krivičnu prijavu, pa ćete vidjeti, moj tim, moj savjetnik i tim advokata. Još samo kad bi neko iz kinološkog došao u studiju sa vama, to bi bilo super. Ja insistiram da iz kinološkog savjeza dođe generalni sekretar na duel i na raspravu sa mnom, lično. Pošto predsjednika ne znamo, ja ni ne znam ko je predsjednik, ne znam da li me razume. Trenutno kinološki savjez predstavlja gospođa koja je PR menadžer po novom, ali to se zove sekretarica generalnog sekretara. I ovo što je bilo, ja samo da još ovih dodam, upravo ovo što ste rekli, obrazovanje. Dok sam ja bio u upravi grada, mi smo to obrazovanje po školama radili, kako da se deca ponašaju sa psima. Znači, kroz tu našu obuku je prošlo 28.000 deca. I ja sam lično obučio 380 komunalnih policajaca kako će prepoznati agresivnog psa, kako će prepoznati ponašanje psa i svega ostalog. To je bilo tada na početku. I evo, ajde dok ovu temu zaista obećavam sledeće nedelje ćemo raditi. Samo mi za kraj recite, evo, nekako smo je stavili sad sa strane, a to je bio povod. Šta ako se sretnemo sami sa čoporom pasa? Znate šta, to postoje načini kako da to izbjegnete. To ništa nije sporno. Znači, vi jednostavno morate da zadržite na neki način, ono što je najteže, morate da zadržite hladnokrvnost i da ne pokažete da ste uplašeni. Čopor znači pasa. Pazite, njihova agresija je odbrambena agresija. Neće pas da vas napadne bez ikakvog razloga. To jednostavno ne postoji. Razumete? Znači, obično čovek je taj koji provocira napad i u tome imate veliki, veliki problem. Razumete? Ljudi se uplaše, pa iz odbrambenog. Onda ovo ima odbrambeno i tu napravite kaos. Znači, nađem se sa 4, 4 kućića, šta treba da radim? 4 psa koje su u čoporu, ili brane, znači, teritoriju, ili brane neke štence, ili brane, recimo, znači, da se sklonim s njihove teritorije, najbolje bi bilo da mi mojđem. Prođete, ako nemam gde da se sklonim, šta da radim? Moram ne, da prođem uvijek imate gde da se sklonite. Možete da uđete u auto, možete da uđete u prvi neki ulaz, razumete. Uvijek imate gde da se sklonite. Milice, samo za vas... Izvinjam se, možemo da napravimo i o tome edukaciju, pošto radimo upravo tu edukaciju po školama sa decom, kako da se deca ponašaju kad sretu čopor pasa na ulici. Mi smo milion puta ovde, gospodin Terzijan bio, mi smo milion puta pričali na ove i na razne teme, ali kako da vam kažem, problema ima u svim oblastima, ne možemo samo jednu da izdvojimo, ali različno problem. Imali podatak da proizvodimo, recimo da je Srbija vrlo poznata po tome i hvale se da mi imamo jednu privrednu granu, da mi proizvodimo 62.000 štenadi bez ikakve prethodne i naknadne kontrole, ali zato pčele, ribice u akvarijumu, koze i ovce, krave i svinje uredno obeležavamo i teramo naše domaćine koji imaju farme i koji imaju registrovana domaćinstva da pišu dnevnik kako vode tele iz jednog objekta u drugi objekt, ali kod pasa to ne važi. Da. Kod pasa svašta ima. Ne znam ko je platio, recimo, sad ovi pitaju porez. Sad postavlja se pitanje kako se uveze pas.
Pa iz inostranstva. Da li neko plati carinu? Ne razumijem. Dobro, pa to ozbiljno su pitanje na koje treba dati odgovore. Milice, za kraj samo vas da čujemo šta kažete da je najbolje rešenje? Ja moram prvo da pohvalim što ste doveli gospodina koji je otvorio temu Kinološkog saveza. Ovo je nešto što se dugo zna, ali se ne govori, evo sad je najzad rečeno. Tako da je to jako važno, zato što je jedan od velikih izvora napuštenih pasa su nelegalne odgajivačnice, koje su registrovane pri Kinološkom savezu kao, to je kao neka zaštita imena, ali nisu registrovane kod uprave za veterinu. Znači, naš predlog je da se nelegalne odgajivačnice uvedu u legalne tokove. Kako će se to izvesti, kako će to uprava uraditi, ne znam, ali jedan od načina je da se svako ko ima nesterilisanu ženku proglasi za odgajivača i da plaća taksu na to. Da. Hvala vam, Milice, hvala i svima vama i evo, družimo se najverovatnije i sledeće nedelje. Hvala.